Praznično i prolećno raspoloženje je već počelo. Veliki broj naših sugrađana je na ulicama grada. Ubrzano kupuju i nabavljaju boju za jaja, hranu i ukrase za svoj dom. Do nedelje se posti, a onda se priprema mrsna, odnosno vaskršnja bogata trpeza. Počele su baš ove nedelje. Šta prvo radite? Pa nabavka prvo, meso, jaja, to što treba sve. Cene za naše penzije baš nisu li. Mora se šta ću. Prvo radim jaja, kifle, pite, pečenje, salate i sve, onda moraš da serviraš na sto. Kupi se ko dođe, došao, ko nije došao. Neki je živ i zdrav, gde i tako. A da, u najveće. Šta se sprema? Pa sve, posno se sprema, sutra dan, ovaj mrsno. Jagnjetina, prasetina i tako. Jaja se farbaju u četvrtak ujutru. Ide se u crkvu. Prema se prvo da se ofarbaju jaja, pa onda lepa uskršnja pogača, pa onda tu ima ruska salata normalno, to je pod broj 1, pa onda ima pečenje od ili jagnje ili prase, krompir pekarski i sve te đakonije i normalno torta. Istraživali smo koliko je potrebno izdvojiti novca za vaskršnju trpezu. Za pripremu posne trpeze, odnosno ribe, potrebno je izdvojiti od 400 do 1400 dinara, u zavisnosti od toga da li kupujete svežu ili zamrznutu ribu. Dok je za pripremu mrsne trpeze ili za pripremu jagnjećeg ili prasećeg pečenja potrebno izdvojiti od 700 do 1100 dinara.